voze bicikle, sprdaju se, sine. Znači, šta se danas ovde dešava i kako ti to vidiš? Ja vidim tako da podržavam predsjednika Vučića. Okej. Smatram da je to jedan izuzetno inteligentan tip. Smatram da sam ja jedan student. Šta ti, ja ti studiraš? Ja sam bila student ekonomskog Ali nisi student. fakulteta. Pošto se ovo ne dešava svaki dan, zašto se ovo baš sad dešava? Svako ko pravi neke pobune. Pobune su za mene uzludne, znači da su glupe i da nisu prinudne i da nisu primerne. Zašto? Ne smatram da bilo ko treba da se buni, nego smatram da svi svako treba da trpe. treba... Moj brat je, na primjer, 3. godina medicine, dečko koji treba sada polaže patologiju, nije odustao, iako je štrajk. Uče studenti uče i dalje. Niko je rekao da ne uče. Ne! Ne, oni ne uče! Voze bicikle, sprdaju se, sine. Kako vi to znate? Sad ste rekli da vaš brat, šta je? Je li jedini vaš brat čestit? Apsolutno da. Samo on. To je to. To je to. Jedini čestit čovjek. Nisam znao da je vaš.